Program koji sledi nije prikladan za osobe mlađe od 12 godina. U jednom danu može vam se preokrenuti sve. Šta je bilo? U bolnicu, Nataša, nije dobro, nešto nije u redu. Au, bro, čekaj za stvari, stan. Jedna tragedija može pokrenuti lavinu. Mene samo interesuje ko će da snosi posledice za ovo. Šta radiš to? Govori! To razgovaraš sa mnom! Ali kada se ukaže nada... I kada se isprepliću četiri života... Hoćeš se piješ? Šta? Hoćeš se piješ? Šta si to napričao Đoletu? Otvara se Pandorina kutija. Neću dati nikome na svetu. Ne znate da su otišli. Kako mi ste otišli? Gde su otišli? Sofija i Đorđe Gajić žive u porodičnoj kući u mirnom kraju Beograda. U braku su već 6 godina. Pre godinu dana im se konačno ispunila dugogodišnja želja. Postali su roditelji male Nataše. Oboje smo maštali o detetu. Sofija je patila dosta. Skoro 3 godine smo pokušavali da zatrudnimo, ali nekad se dešavalo čak i da gubimo nadu. Ali napokon nam je uspelo. Sad imamo divnu ćerkicu. Hvala, ljubavi. Čuči. Ajde, proveri, molim. Nataša? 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 Đorđe? Molim, šta je bilo? Dođi brzo. Šta je bilo? Brzo, brzo, idemo u bolnicu. Nataša nije dobra, nešto nije u redu. Au, bro, čekaj za stvari, stani. Ulazim u sobu, dete ne može da diše. Ja ne znam šta se uopšte desilo. Neka pena na usta, ukočen pogled, gledam u dete i ne znam šta da je radim. Izbezumila sam se. Ja ne znam šta je u pitanju, ne znam šta je, kako da joj pomognem. Sofija i Đorđe, mladi bračni par, nedavno je blagoslovljen detetom koje su dugo priželjkivali. Skoro 3 godine smo pokušavali da zatrudnimo, ali nekad se dešavalo čak i da gubimo nadu. Ali napokon nam je uspelo. Sad imamo divnu ćerkicu. Ali sa malom Natašom nešto nije u redu. Brzo, brzo, idemo u bolnicu. Nataša nije dobra, nešto nije u redu. Gajići su brzo doveli malu Natašu u dečiju bolnicu, u kojoj kao pedijatar radi njihov prijatelj Milan Marić. Natašino stanje se popravilo, ali su je doktori podvrgli detaljnim pregledima. Milan dolazi da prestravljenim roditeljima saopšti rezultate. Sve ukazuje na to da je kod male bio u pitanju epileptični napad. Polako, smirite se, znam. Detetu će sad biti potrebno više pažnje, ali nije smak sveta. Za početak, deca koje imaju dijagnozu izgubite simptome kasnije adolescencije. Bolest se leči, uspešno lekovima kontroliše, ali u svakom slučaju ćete morati biti, se pripremite na neke promene u životu. Milan je moj dobar drugar. Detaljno nam je objasnio šta je to epilepsija. Nataša će celog života živeti sa tim i morat će da pije lekove. Ali dobro, sad bar znamo o čemu se radi. Nekako ćemo se snaći, živit ćemo nekako već sa tim. Sad bi bilo najbolje da idete kući da se odmorite, dete u dobrim rukama. I ako možeš samo Đole još nešto da ti kažem lično, molim te. Naravno. Znaš ti bilo vidjeti kući po stvari. Sada ću da... Kaži mi kod Sofije u porodici, ali neko patio od epilepsije? Ne, da ja znam.
Kod tebe, koliko znam, isto niko. Ne znam, Miki, niko. Zašto mi to pitaš? Pa pazi, epilepsija je čudna bolest. Postoji šansa da je nasledna, a postoji slučaj i kada se razvio tokom života, pa sam bio malo zabrinut za vas dvoje. Dobro, i? Ali vidiš, sad za tebe nisam zabrinut. Ne razumem, šta će mi kažeš? Pa pazi, glupo mi, ali rezultati analize krvi ukazuju da ti nisi otac deteta. Pa ko? Šta bre? Svini, Đole. Ne mogu da verujem šta mi je rekao. I ne mogu da verujem da bi me žena moja, Sofija, prevarila. Ovo je košmar. Nataša nije moje dete. Ma, ne, nemoguće. Ne, Milan se negde zeznuo, pogrešio nečemu. Jesi ti siguran, čoveče, Bruto? Pa da, prosto je, ni ti, ni Sofija nemate krvnu grupu koja bi odgovarala Natašine. Tako i previdi se događaju u porodilištu. Ma nemoguće, ti si nešto tu pogrešio, 100%. Druže, žao mi je, rezultat ne loš. Jedino možemo da uradimo DNK analize, ako želiš. E, znaš šta, uradit ćemo te DNK analize. Bro, čoveče, od kad je dovoljna samo analiza krvi za tako nešto? Nema ga, verovatnoća greške je nula jednostavno, mada ja ti predlažem da uradimo kompletne analize, mada opet ja ti kažem, dosadašnji rezultati ovi ukazuju da ti nisi jednostavno. Ej, čoveče, Sofija da me prevari, ej, nemoguće, nemoguće. Pa sve bih dao, čoveče, za tu devojku. Razumem. Toliko godina smo u braku i sve to i sad ovako da mi se desi. Odlepeću, skrenut ću. Čoveče, prvo je epilepsija. Sad i ovo, ja ne znam šta ću. Znam sve. Slučajno sam poredio detetovu i očevu krvnu grupu, s obzirom da je mala nulta pozitivna grupa, a otac AB pozitivna grupa i da majka je također nulta pozitivna grupa, ovo sve ukazuje da dete jednostavno ne može nikako da bude njegov. I potpuno, nemam nikakve sumnje u vezi sa tim, potpuno sam siguran to. Ej, znaš šta, Miki, još jedna stvar, molim te. Nemoj samo ništa o Sofiji da pričaš u vezi ovog, nek ostane između nas. Čovječe, vrlo, pusti se, šta? Ajde. Sofija je nakon razgovora s lekarom uzela taksi, jer je Đorđu bilo neophodno da ostane malo sam. Ipak, vesti koje je saznao nisu ga ostavile ravnodušnim. E, stigao si. Da. Mi ćemo brzo doručamo pa idemo u bolnicu nazad. Nisam gladan. Što ti je takva faca? Što se desilo? Kezi mi se bre i glumi dobru ženu. Mislim, stvarno, gde to ima, znači... Ne, ne mogu, ja ovo moram odmah da raščistim. Odmah sada moram ovo da raščistim. Milan je ubedio Đorđa da Nataša nije njegova ćerka. Đorđe je siguran da ga je žena prevarila. Razočarenje je tim pre veće jer joj je do ovog trenutka bezgranično verovao. Što ti je rekao Milan? Što je htjela? Rekao mi nešto vrlo interesantno o tebi. O meni? Šta je Milan imao da ti kaže interesantno o meni? Ne znam, to bih ja volio da znam, mislim da imaš što mi kažeš. Ne razumem. Ne razumem o čemu pričaš. E, daj, ne gledaš mi, reci mi o čemu se radi, što ti je rekao? Kažem, a? Da, reci mi o čemu se radi. Samo želim da znam kad si to uradila i sa kim. Ma šta, o čemu pričaš? Da si me prevarila, Sofija, Nataša nije moje dete. Molim! Si ti normalan čoveč, o čemu pričaš? Šta lupaš? Nisam mogla da verujem šta mi je rekao, kreten. Dete nam je bolesno, optužuje me za prevaru. Strašno. Slušaj, Milan mi je rekao, uradio analize krvi. I analize krvi pokazuju da Nataša nije moje dete. Tako da, mi reci... Ne razumem. Daj, prestani da se pretvaraš više, skin si se k***a bre, govori! Što razgovaraš sa mnom? Uff, malo je falilo da je zadavim. Znači, ja ne mogu da verujem. Uhvatio sam je u sred prevare. I ona me laže, gleda me u oči i laže me. Samo žene mogu tako da lažu. Ne znam kako je nije sramota. Da se Nataša nije ni razbolela, ja to nikad ne bih ni saznao. Verovao sam je te sve godine, ali kakav sam ja budala bio, kakav kreten. Ko je to Scott, to čovjek? Sljedećeg dana Natašu puštaju kući, ali pre toga, dok joj dete čuva prijateljica Andreja, Sofija odlazi pravo u Milanovu ordinaciju da porazgovara sa čovekom koga je dojuče smatrala za pravog porodičnog prijatelja. Hoću da čujem odmah šta si to napričao Đoletu. Ajde, smiri se lepo, da sedi se smirim. Pravo. Sedi lepo da se smirim. I smiri kako misliš pravo. Da se smirim? Da li si ti normalan, kako si mogao da mu kažeš da Nataša nije njegova ćerka? Si ti normalan čoveče, šta si mu to napričao?
Tako je ispalo u rezultatima, nažalost. Ma nemoguće, nemoguće, to je neka glupost, nemoguće. Nema greške nikada, mislim, analize su nesumnjivo tačne, šta ti je? Ajde, sedi, lepo, da li ti misliš da sam, da li ti misliš da sam ja neki retard, idiot? Da li misliš da ne znam s kim sam spavala? Poznajem Sofiju dugi niz godina, jednostavno, znao sam da treba da je smirim, inače nećemo biti u stanju da pričamo. Razumijem je totalno i ponele su emocije i sve, ali jednostavno čovjek mora da onda kada greške izađu na videlo da snosi posledice istih. Ja sam im prijatelj dugi niz godina i jednostavno to je moja i doktorska i prijateljska dužnost da im kažem kako stoje stvari. Ne bi bilo fair da krijem od njih i da ćutim. Natašina krvna grupa jednostavno ukazuje da Đole ne može da je bude otac. Možemo jedino da uradimo DNK analizu svo troje da ti damo u put. Ja tebi ličim na nekog lažova. Okej, u redu. U redu. Ispraznila sam se na njemu, ali zaslužio je. Zbog njega me je Đole ostavio sa bolesnim detetom. Zbog njega i njegovih analiza. Moj muž sada misli da sam ga prevarila. Ali neka, ja znam s kim sam spavala. Uradit ćemo analize svo troje, DNK analize, pa ćemo videti. Nakon svađe sa lekarom, Sofija i dalje ljuta odlazi kući. Nada se da će uspeti mirno da porazgovara sa mužem koga nije videla od sinoć. Šta to radiš? Đorđe! E, ajde! Đole, ne radi to, daj mi nekoliko dana. Šta radiš to? I šta će to da promeni? Radila sam analizu. Ti, zašto si ti radila analizu? Pa da razrešim ovo ludilo, ovaj košmar. Ceo. Ti sad ne znaš ni ko je otac tvog deteta. E, nemaš prava tako da razgovaraš sa mnom. Ništa loše nisam uradila. I ne možeš da veruješ u te gluposti. E, ajde, Ladi, molim te. Znači, sad mi tu glumiš za Oscara, ono. Ajde, molim te. Ne mogu da verujem u kom si fazon. Ne mogu da verujem kako se ponašaš. Đole, ne radi mi to. Daj mi nekoliko dana, molim te. Nekoliko dana. Znaš kako? Đorđe. Ovo će mi za sad biti dovoljno, a za ostatak ću doći nekad, možda. I? Gde ideš? Gde se seliš? Šta te briga, bre, gde se selim? Đorđe, ćerka nam je bolesna, moram da znam gde da te tražim. Biću kod Milana. Sad pa da? Najbolji prijatelj. Mogla sam da pretpostavim usto ti kaže da ostaneš kod kuće, ona rastura porodicu. Đorđe! To više nije moja žena. Ja uopšte ni ne poznajem tu osobu. Osjećam se potpuno kao najveća budala se osjećam. Trebao bi stvarno da budem ogromna budala da je pustio da to tek tako prođe da nastavim da živim sa tim. Uprkos dokazima, Sofija nikako ne priznaje prevaru. Osjeća se nepravedno optuženom i želi po svaku cenu da dokaže svome mužu da je u pitanju neka greška. Sjeti se naše ćerke. Ne mogu da verujem da ne misliš na našu ćerku. Šta radiš to? Posle toliko godina. Đorđe, razmisli malo. Razmisli malo šta radiš. Ja sam već razmislio, za ostatak će ti se javiti advokati. Kakvi advokati? Jesi poludeo? Posle toliko godina zajedno. Đorđe, ne radi mi to, molim te. Molim te, ne radi mi to. Ej, slušaj. Trebala si sebe da priupita zašto ti je to trebalo u životu, zašto si to uradila? Đorđe! Đorđe, misli na našu ćerku, dete nam je bolesno. Đorđe! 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 Idiote jedan! Magarcu! Kretenu jedan! Odlazi! Idiote! Ovo je najteži trenutak u mom životu. Nisam siguran da li sam ispravno postupio, ali nisam mogao drugačije. Stvarno sam mislio da je posebna i sve sam činio da bude srećna i sve bih uradio za nju, ali vidi sad, šta sad? Nije ni pomislio na Natašu. Presudio je i meni našem zajedničkom životu. Sve zbog Milana. On mu je napunio glavu. Te analize su pogrešne. Još će mi se na kolenima izvinjavati, vidjet će on. Sutradan, Sofija ne može da dočeka da joj jave da su DNK rezultati gotovi. Konačno ih ima u rukama i sada će moći mužu da dokaže da nije u pravu. Ali šokirana je onim što piše unutra.
mislila je da je najgore što može da je zadesi to što je pre nekoliko dana muž ostavio samu sa bolesnim detetom. Ali rezultati ispitivanja još više komplikuju situaciju. Kao da me je neko raspalio po glavi. 3 puta čitam i ne verujem. Rezultati kažu da Đole nije otac, ja nisam majka. Ne razumem. Pa čije smo dete gajili godinu dan? Ovo je neverovatno. Sad ću odmah da javim Đoletu, baš me zanima šta će sad da kaže. Ajde, Đole, javi se. Jo, ne radi mi to, javi se. Javi se. Znam šta ću, moram odmah kod njega. Nemam drugog izbora, on ovo mora odmah da čuje. Dobro je što je Andreja sa malom. Pravo iz bolnice, Sofija dolazi u Đorđevu radnju. Želi da ga obavesti o neverovatnim rezultatima DNK analize. Izuzetno je nervozna. Svest o tome da nisu Natašini biološki roditelji potpuno ju je psihički razorila. Zašto mi se ne javljaš na telefon? E, ajde, neću da razgovaram s tobom. E pa morat ćeš. Slušaj, ako si došla me iznerviraš, uspjela ti. Ajde sad možeš slobodno da ideš. Uskoro ćeš me moliti za oprošte. Dobila sam DNK rezultat. Zvoli. Tu piše da detetovi i moji uzorci se ne slažu. Ne razumem. Nataša nije ni moja ćerka. Šta? Kad sam videla rezultate, nisam ni sama shvatila odmah šta to zapravo znači. Onda mi je sinulo, Nataša nije naše dete. Znači, gajimo tuđe dete. Bože, šta je sa našim detetom? Gde je ono? Je li živo, zdravo? Šta je sa njim? Bože, zašto nam se ovo događa? Čekaj, hoćeš da kažeš da... Da. Ja ni ti nismo roditelji. Ja ni ti nismo Natašini roditelji. I šta ćeš sad da mi kažeš? Ne znam. Izvini. Samo to! Ma, Sofija, izvini, molim te, preklinjem te, oprosti mi. Kako sam mogao da znam? Oprosti mi, molim te. Naravno, ajde odmah. Evo odmah, treba, ajde. Ajmo. Upali smo još veću komplikaciju. Samo, pao mi je kamen sa srca. Moja žena mi ipak nije varala, bila mi je verna. Samo, ne znam šta ćemo sa detetom. Ne znam kako Nataša nije naša deta. Kako je to moguće? Đorđe i Sofija zakazuju sastanak kod upravnika porodilišta u kome se Sofija porodila. Nervozni su i traže objašnjenje. Kako je moguće da jednogodišnja Nataša koju gaje nije njihovo biološko dete? Kako da se smirimo? Mi želimo svoje dete. Izvinite, ali ne možete tako olako da donosite sud o tome šta se dogodilo. Vidite li ove rezultate? Ja ne znam šta tu nije jasno. Mi nismo roditelji deteta koje gajimo. Moramo to zvanično da utvrdimo. Ne želim da pokrećem nikakvu istragu dok nisam potpuno siguran. Ako nešto pod hitno ne preduzmete, prijavit ću vas, tužit ću vas, obavestit ću štampu. Molim vas, smirite se. U ovakvim situacijama živci su najgori savjetnik. Ne držite mi lekcije, ja hoću svoje dete. Pazite njega kako je smiren, ali zato sam ja pobesnila kao ris. Mi mu kažemo da gajimo tuđe dete, on se ponaša kao da je neka administrativna sitnica. Dobro je da je Đole bio sa mnom, inače bi zveknula tog nazovi upravnika. Doktore, kratko i konkretno, šta predlažete? Postoje neke procedure kojih mora da se pridržavam. Sve ćemo proveriti. Dobro, i koliko će to trajati? Potrudit ćemo se da skratimo na minimum, ali obavežite se na diskreciju. Šta to znači? Šta očekujete? Da budete toliko ljubazni i ne oglasite se u medijima. A šta ako to ne uradimo? Napravit ćemo kompromis i nama je stalo da se problem reši. Da li biste vi bili mirni na našem mestu? Da, da, razumijem vas. Učinit ćemo sve što je u našoj moći. Na kraju smo pristali da se sve reši bez buke. Jedva sam ubedio Sofiju, ali uspeo sam nekako, jer je tako najbolje da se ova cela stvar razreši. Uf, nadam se da će se ovaj košmar uskoro završiti.
Sledećeg dana Đorđe i Sofija čekaju rezultate unutrašnje kontrole u bolnici i teraju sebe da na silu rade nešto drugo. Muči ih uznemirenost i ne mogu da prestanu da misle o tome šta je sa njihovom pravom ćerkom. Sa druge strane, mnogo se brinu za bolesno dete koje gaje. Srećom, Nataša nije imala ni jedan napad od trenutka kad smo saznali da nam je bolnica dala tuđe dete. Ali upravo to, tuđe, da budem iskrena, ja se uopšte ne osjećam tako. Ona je već godinu dana moja ćerka i veoma smo se vezali za nju. Volimo je i dalje se osjećamo kao da je naša. Čeče, ne mogu da verujem šta nam se desilo i dalje, znaš? Stalno razmišljam o tome kako bi ona mogla da bude. Svi misli o tome šta će biti kad je nađu. Jes. Moram iskreno ti kažem da se stvarno plašim. Ne znam kako ćemo mi to sad izvedemo. Ko zna kod kakvih je ljudi završilo? To neću ni da razmišljam o tome. Uopšte ne želim da razmišljam o tome. Ja moram nešto ti priznam. Šta? Ja ne znam da li ću moći da dam Natašu. Sada si svjesna da nema nazad? Znam. Ali, znaš, kad se Nataša razbolala, ja sam mislila da je to najgore što može da se desi. Sad mi se čini da najgore tek dolazi. Ej, znaš šta, nemoj da kukaš, znaš. Najmanje sad što nam treba je kuka. Zvani mi telefon. Molim. Dobar dan. Može samo malo glasnije? Naravno, doći ćemo. Hvala vam. Prijetno. Šta je Zvali bilo? Zvali su s bolnice. S bolnice? Da, javili su mi sad da treba da dođemo direktno pod načelnikom kancelariju. Ono, što pre. Daj mi telefon. Zovem Andreju da dođem ti čuo Natašu. Verovatno su saznali šta se dešava sa našim detetom. Šef je uspeo samo da mi kaže da je priča neverovatna, ali da nije za telefon. Ovo je strašno, ovo je skandal. Ko zna kome su još uvalili tuđu decu? Kako je to zdravstvo, kakav je to sistem? Ovo je nečuveno. Dva sata kasnije, Gajići su već u bolnici. Sofiju i Đorđa interesuje kako će im upravnik porodilišta objasniti ovaj skandalozan propust i kako namerava da im pomogne da dođu do svog biološkog deteta. Zovite sedice. Raskomacite se. Doktore, šta se dešava? Poštovani, pogođen sam onim što je istraga pokazala. I ispostavlja se da dete koje gajite, usvara pripada drugom paru. Bravo, šta sad? Pa kako ste bre to mogli da dozvolite? Istog dana se, osim vas, porodila još jedna žena. Praktično u isto vreme kad i vi. Greško je napravila jedna od bolničarki koja je prevozila djecu iz operacijne sale do inkubatora. Ubrzo smo je otpustili. Da, ali to nije naš problem, naše dete. Šta je sa njom? Pa, znamo tačno o kojoj porodici je reč. Vaša čerka živi sa biološkim roditeljima deteta koje vi gajite već godinu dana. I šta sad? Naravno, obavestit ću policiju o svemu. Pozvao sam na razgovor i taj par. Zamolit ćemo ih da urade DNK analizu kako bismo bili sigurni. Za sada vas samo molim za još malo diskrecije. Pa vi nemate stida. Plašite se da ćemo da izađemo u štampu sa ovim, ili tako? Mene samo interesuje ko će da snosi posljedice za ovo. To je vaš sudsko pitanje. Mi ćemo, kao bolnica, učiniti sve što je u našoj moći da vam pomognemo. Pa da, to je upravnik, samo hoće sve da gurne pod tepih. E pa neću to dozvoliti, krivci moraju da odgovaraju. Ko zna kakve se prevare ovdje dešavaju? Sofija, dušo, polako. Šta bre polako? Hoću da znam imena ljudi kod kojih je naša ćerka. Nažalost, to nisam u mogućnosti da podelim sa vama. Zakon mi nalaže zaštitu podataka pacijenata, ali u odgovarajućem trenutku ćete sigurno saznati. Znate šta, ja vama ništa ne verujem. Zaista ćemo se za sve pobrinuti da bude kako treba. Samo još malo budite strpljivi. Imate moju reč da ćemo delati što je brže moguće i da ćete sve uskoro saznati. Mene interesuje da li biste vi bili mirni na našem mestu. Sofija, nemamo izbora. Bolje da pustimo da se bolnica brine o tome. Bio sam besan isto kao i moja žena, ali taj upravnik. Ne može bre čovječe da nam da informacije kod koga je naše pravo dete. Ali dobro, to je po zakonu. Ne preostaje nam ništa drugo, osim da mu prepustimo da i dalje radi.
Situacija u kojoj su se našli naterala je Đorđa na očajnički potez. Ti si neki šmeker ovde, jel? Šta je, moj momčin, šta je? Šta je, hoćeš li biješ? Šta je? Ako treba, idemo u Nemačku, mogu razera. U Nemačku? Da, u Nemačku. Ne znate da su otišli. Gde su otišli? Da stvar bude još gora, Natašino stanje se dodatno zakomplikovalo. Đorđe, opet ima napad, zovi doktora, brzo, molim te. Bračna idila mladog para naprasito je prekinuta. Ti nisi opet zapitan. Ma ko? Šta bre? Daj, prestani se pretvaraš više, s kim si se jebala bre, govori! Razgovaraš sa mnom! Ali nakon što je urađena DNK analiza, Sofija i Đorđe su krenuli u borbu za svoje dete. U ovakvim situacijama živci su najgori savjet. Ne držite mi lekcije, ja hoću svoje dete. Gajići više nemaju sumnje da je njihovo dete zamenjeno u bolnici. Pre nego što dobiju svoju ćerku natrag, moraju da se pripreme za rastanak sa Natašom, koju već godinu dana odgajaju kao svoje dete. Đorđe, znaš šta? Bojim se da neću moći da se odvojim od Nataše. A nekako ćemo morati reći. Sve je komplikovanije nego što sam mislila. Svaki put kad pogledam Natašu, srce hoće da mi se pocepa. Bože, šta smo mi izgrešili sve jedno za drugim. Ne, polako, smiri se. Razmisli o tome da ćemo upoznati našu pravu ćerku. Ona to podneti. Može da se... Može da se osjeti odbačeno. Biće sve u redu. Ej, čekaj, moj telefon. Što mi zvoni telefon? Možda su ovi iz bolnice. Čekaj samo da vidim. Naravno, zvali su nas iz bolnice. Obavestili su nas da sutra treba da budemo upravnik u ovoj kancelariji. Kad sam to čuo, noge su mi se ocekle. Čoveče, sutra ću možda uzeti prvi put u naručje svoje dete. Ne znam šta ću sada osjetiti. Sljedećeg jutra se Gajići pojavljuju u bolnici. U kancelariji upravnika porodilišta ih čeka bračni par Luković, koji su također žrtve zamene beba. Za oba para upravo započinju najteži trenuci u životu. Kako sad odjednom da poverim da ne gajim svoje dete? Pa ja sam majka, ne bih mogla da pogrešim. A sumnjiva mi je ta bolest. Naša Suzana je zdrava, kao moj muž i ja. Ne znam šta se ovdje događa. I tako ste se posle godinu dana setili da su deca zamenjena. Razumem vaš bes. Odgovorne osobe će snositi posljedice, to mogu da vam garantujem. Baš me briga za to, ko će da snosi posljedice po decu, o tome ne mislite. Tomo! Najlakše reći došao do greške. Ja mislim da su to sve gluposti. Sve svaljuju na neku babicu za koju ni ne znaju gde je. A možda su i izmislili. Ja mislim da je to sve neko muljanje. Izvinite. Od čega je tačno vaše dete bolesno? Od epilepsije. Žao mi je. Znate šta? Evo, ja ću vam dati naš broj, pa možete u bilo kom trenutku da nam se javite. Ljudi bre, Nataša je vaše dete. Imate naše. A vi hoćete da nas opterite sa bolesnim detetom? Jeste se svi dogovorili? Dobro ste to smislili? Molim vas, gospodine Lukoviću. Gajići su uradili DNK analizu u drugoj bolnici. Sve se uklapa i postoje jasni medicinski dokazi. Izvolite. Ovi papiri? Pa tu može ko hoće i što hoće da napiše i da lupi pečat. Mislite šta hoćete, ali ja preporučujem da uradite vi DNK analizu što pre. Što bismo to radili? Konsultovao sam se sa našim pravnim savjetnikom. Ljudi, vi me ja sam ovdje došao iz dobre volje, a vi mi pretite da ćete me oduzmete dete. Prijavit ću vas. Komplikacije će biti još veće, ukoliko budete ovo otežavali. Nema govora. Idemo, Milena. Šokirao sam se bre kad su ustali i otišli. Dobro,
Ne moraju oni nama da veruju. Neka urade analize pa će se sami uveriti. Ja samo želim svoje dete nazad. Reakcija Lukovića je očekivana. Nisam ni mislio da će se dva para rukovati i radosno krenuti kući. Ali stvar je neobično važna. Tražit ćemo načine kako da najbolje sve rešimo. Nakon naglog odlaska Lukovića, Sofija i Đorđe odlučuju da se na svoju ruku dogovore sa njima. Sačekajte! Stanite, sačekajte! Sačekajte, moramo da razgovaramo, sačekajte. Pustite nas na miru. Slušajte, ne izmišljamo ništa, imate naše dete. Mi ćemo svakako ovaj predmet da predamo sudu. Bolje da uradimo ovo bez nekih skandala i tako to. Ma ne interesuje me, čovječe, mi imamo naše dete i volimo ga. Ma i mi volimo ovo koje mi gajimo, ali to nije naše dete, to je vaše. Onda ga tražite, ostavite nas na miru. Ej, slušaj, nema potrebe za kakvim tonom. Nema potrebe ni za kakvim tonom. To je naše dete i nećete ga uzeti. Aj sad do... Tomo! A ti si neki šmeker ovde, jel? Šta je, majmunčin, šta je? Šta je, hoćeš se biješ? Šta je, hoćeš se biješ? Šta je, hoćeš se biješ? Ajde, ajde, jedna seljačka, bre. Ajde, jedna te vidi. Idemo, Tomo, idemo, Tomo. Ajde, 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 ajde. Čekaj, prestani, čekaj. Kakav lik, čovječe. Mislim, razumijem ja njega kroz što on prolazi i sve to, ali kad je neko seljak, onda je seljačina do bola. Mislim, ne želim bre ništa da idem sa tom stokom bre uopšte. Samo želim da nam vrate naše dete, nemaju prava da ga zadrže. Stoka polupismena. Ono što nam je upravnik danas rekao bi je pravi šok. Ni ja ne mogu da verujem da Suzana nije naša. Mada, kada čovjek pročita kakve se sve greške dešavaju našim bolnicama, ovo i ne deluje toliko nemoguće. Nema. Sad su napustili Buvu, sad valja nešto preduzeti. Da se ja pitam, odmah bi otišla to testiranje. Ali kako da ubedim Tomu, poludeći od svega, i onako ima tanke živce. Prošlo je nekoliko sati od scene u bolnici, ali i Tomo i Milena i dalje ne mogu da se smire. Milena zna da moraju nešto da urade kako bi ostavili ovaj problem iza sebe. Zato želi da ubedi muža da odu na DNK analizu. Kako je Suzana? Spala. A s kim si to pričala? Pa sa tetkama. A o čemu? Pa znaš, treba polako da se raspitujem, ovo neće nestati samo po sebi. Tetka je lekar i htela sam o nje da čujem šta je epilepsija. Moramo s tim da se suočimo. Ako je bolesna, moram da znam šta je. Kako bi sve to organizovali, lekare, potvrde, analize. Razmišljala sam o svemu i ne verujem da onaj par pokušava da nas obrlati. Nema govora. Suzana, naša devojčica, nećemo je menjati. Ali da uradimo te analize, samo da budemo sigurni. Ma nikakve analize, pokazat ću ja svima njima, pogotovo tim gajićima, si razumela? Ako nam je na silu uzmu... Samo neka probime će posla sa mnom. Šta ako govori su, zašto bi lagali? Jer su budale. Milena, da te pitam nešto, znaš ko spava tamo? Moja ćerkica i niko je neće ništa naumiti bar dok sam ja živ. Ako treba idemo u Nemačku, mogu razera. U Nemačku? Da, u Nemačku. Izvini, od čega ćemo da živimo? Nešto ćemo naći. Tomo? O čemu ti pričaš, jesi li poludeo? Jesi ti poludela? Ostavi me na miru. Ostavi me na miru. Tomo, pričaj sa mnom, stani. Ostavi me na miru. Tomo, stani. Ostavi me. Pričaj sa mnom. Neću da pričam sa tobom. Nisam ja naivan kao moja žena. I zašto nam govore to posle godinu dana? A dečica nisu sličice sa mondijala. Nije to ono datim četiri, ja ti vratim jedno. To nije tako, to je dete, živo biće. Sljedećeg dana, Milena, zabrinuta zbog muževljevih planova, odlučuje da poseti porodicu Gajić. Đorđe i Sofija su već poslali zahtev sudu, ali računaju na to da će Lukovići ipak dobrovoljno otići na DNK analizu. Dobar dan! A možemo da popričamo ako imate vremena? Naravno, dobar dan. Prestravila sam se kad Tomo rekao da ćemo da pobegnemo. Tada sam pomisla da bih žela da je vidim, to navodno naše dete, da proverim kako ona izgleda. Dugo sam obilazila kod njihove kuće i najzad sam se odvažila. Tomo ne zna da sam došla ovamo. Milena se odvažila da popriča sa Gajićima, jer želi da vidi dete za koje tvrde da je njeno. Osjeća kako joj lupa srce pred sudbonosni susret. Hvala. Za koji trenutak će videti dete koje je verovatno njena biološka ćerka. Mislim da bi sve ovo trebalo da odradimo nekako lakše, bez suda i ostali stvari. Znači, odlučili ste da uredite ipak analize? Da, mislim da bi trebalo da ih uradim. A ste razgovarali sa mužem? Nisam još. Razumem. Dobar dan. Oho, da, to je. Ti nadeš. Moje dete. Danas je nešto malo uznemirena. Jel mogu da je uzmem na sekund? Uzmem. Ja, moje dete.
Slatka. Kada sam je uzela u naručje, osjetila sam se kao majka koja drži svoje dete u rukama, a ona se odmah smirila. Pravi ste baci kao moja sestra kad je bila mala. Znate šta, mi ipak nećemo odustati od sudskog puta. Mislimo da je to jedino rešenje da nam se život vrati u normalu. Tako da nadam se da razumete. Razumem, ali dajte mi malo vremena. Ja stvarno hoću da uradim taj DNK test, ali moram da ubedim muža. Razumijem i ja vas, ali mi samo želimo što pre naše dete nazad. Mislim, što duže čekamo, to će veća trauma biti i za Natašu i za Suzanu. Ako razumete, naravno. Razumete. Ja želim isto što i vi. Želimo da je vidimo, želimo da je zagrlimo. Oh. Moja beba, moja beba. S jedne strane su u pravu, ali mogli bi malo da popuste. Tomo se jako lako iznervira. Ne znam do čega se ovo može dovesti. Ne znam što još mogu da uradim. Pa neću da idem u inostranstvo. To je ludost. Prošla su tri dana od Milenine posete Gajićima. Sofija i Đorđe se i dalje nadaju da će se Lukovići dobrovoljno testirati pre nego što obe porodice dobiju sudski poziv. U međuvremenu se trude da nastave da vode normalan porodični život. Mi, Đorđe, opet sam pokušala da ih dobijem. I? Opet ništa? Ništa. Ništa, kao da su nedostupni. Još tri dana, kao da se izbjegavaju. E da sad čekamo još malo. A šta da čekamo? Pa možda uradim testove ili tako nešto. Majok, bolje da odemo kod njih. Misliš, a? Pa mislim da provjerimo što se dešava s njima. Sofija, pa ne možemo da ih provjeravamo. Pa nećemo im ništa. Uostalo mi Lukovićka je sama došla kod nas. Žena nam ostavila i telefone i samo adresu da saznala. Ne znam, stvarno ne znam, baš ono ne znam. I Đoli, imam loš predosjećaj. Molim te. Pa i ne želim sama u ovo. Ništa, ajde sačekaj samo da završim nešto ovde, pa idemo, okej? Okay? Ajde, ajde. Ne znam zašto sam popustio. Mislim da Sofija ima bolju intuiciju za ovu stvar. Lukovići su jako čudni. Ko zna bre šta je moglo da im padne na pamet? Đorđe i Sofija su preko telefonskog broja saznali adresu Lukovića. Malo kasnije, uznemireni dolaze ispred njihove zgrade. Međutim, Lukovićima i dalje nema traga. Predosećaj. Že nema nikog. A dobro, on je na poslu sigurno. Ona je verovatno otišla sa malom da se šeta. Daj da sačekam. Ovdje ste krenuli, koga tražite? Lukić. Niko Luković, oni su naši prijatelji. Pa ne znate da su otišli. Kako biste otišli? Gde su otišli? Pre dva dana auto im je bio pun kao oko i izgledalo je kao da idu na godinu dana. Ne mogu da verujem, znala sam. Te ne mogu da verujem kakvi su to. Znala sam. Kako sam imala loš predosećaj. Klasični lopovi. Ukrili su mi ćerku. Šta ćemo mi sad da radimo? Sofija bila u pravu. Trebalo je da ih proverimo. Šta da radi pošten čovjek kad ima posla sa ološem? Kome sada se žalimo? Ko da nam pomogne? Sofija i Đorđe su po povratku kući slomljeni i ne znaju šta dalje da rade. Lukovići su nestali sa njihovom ćerkom. Policija je odbila da im pomogne jer nemaju dokumente koji svedoče o tome da im je dete kidnapovano. Trebalo od početka drugačije da radimo, znala sam. A kako, Sofija? Ne znam, ne znam, da unajmimo detektiva, da nabijemo neke dokaze, da izustavimo na silu, ne znam, ne znam. Smiri se, samo polako. Sad bi bilo glupo da tako nešto uradi. Možda si ipak upravo, možda smo sad zaista trebali da unajmimo detektiva. I šta ćemo sve da radimo? Nataša. Đorđe! Šta se dešava? Đorđe, opet ima napad. Zovi doktora, brzo, molim te. Požuri. O Bože. Nataša je opet imala napad. Ja stvarno više ne znam šta se dešava sa tim detetom. Odlepiću više. Stalno je vodim u bolnicu. Oni bre ništa ljudi ne rade. Ništa. Non stop se ponavljaju jedne te iste stvari. Ja ću stvarno odlepiti. Šta će više još da nam se sruči na glavu?
Sofija i Đorđe su celu noć proveli u bolnici pored Nataše. Dete je mirno spavalo do jutra. Sada ima dodatna ispitivanja. Gajići su potpuno posvećeni maloj Nataši, iako znaju da nije njihovo biološko dete. Ste odgovorili na poruku? Ne. Misliš da imam drugi broj? Ma nemam pojma, ne znam. Sam samo Mileni ovdje. Danas su rekli da će da je puste. Tako bi trebalo. Milena! Milena! Pa gde ste vi? Kako je ona? Poslali smo vam poruku. Bolje, ali gde je naše dete? S mojim mužem otišla je presvuča. Ću mi drago da ste došli, konačno, stvarno. Hvala što sam se obavesila. Šta je s njom? Pa eto, sad je bolje, ali... Mogu li? Može, može, naravno, ajmo. Došli smo do Mihena, tamo gde živi brat mog muža. Tamo smo stigli kada sam uključila telefon i dobila poruku. Ne znam kako, ali natjela sam ga da se vratimo. Pomogao mi je brat mog muža, razuman čovek. Ali ja jednostavno ne bih mogla da ostanem, ne bih imala mira, jer ja osjećam da je to naša devojčica. Dok zabrinuta Milena odlazi da vidi Natašu, Đorđe nenadano dobija priliku da po prvi put vidi svoju biološku ćerku. To je Suzana? Da. Srećica moja, samo što je saspala. Neka, neka, samo neka spava ona. E, izvini za onda. Ma daj, pre zaboravi, pusti se, šta je bila, bila, ne možemo vratiti u vreme. Znam kroz što prolazi, nije im lako, ali nije ni nama. Najbolje će se završiti ova agonija tako. To će biti najbolje za našu decu. Glupo mi je onda što smo zapalili, ali iskreno, tada nisam vidio drugi izlaz. Izgubiš poverenje u ljude kada sataš za nešto ovako. To što je nas zadesilo je bilo strašno. Ali Milena i moj Boraza su me ubedili i u pravu su. Prelepa zvezda. Kaže da ima lepe oči na mene. I meni to stalno govore za Natašu. Kaže da je isto ja. Smije se, kaže kao ja. Da, da. Kako ćemo za ovo? Znaš šta? Najbolje da vi prvo uredite sve te analize, testove, da budete sigurni, pa ćemo onda zajedno na sud idemo. Mislim da je tako najbolje. Pa dobro, mislim da je tako najpametnije. Tako ćemo da uradimo. Mm. Bebica, mala, srećica, mala. Srećica, srećica. Prošla su dva meseca od kada su Đorđe i Sofija Gajić po prvi put videli svoje pravo dete. U međuvremenu su se dve porodice družile kako bi devojčice mogle da se naviknu na svoje nove roditelje. Danas je konačno došao dan kada je postala punomoćna presuda koja dozvoljava porodici Gajić da dovede svoje dete kući. Lepotica moja. Djeduša. Sreće moja, kako ti se sviđa nova kuća, a? Sviđa mi se. Čekaj, samo da uzmem samo torbu. Aha. Malo sam zbunjena, pa da sam ja to došla. Kući ti. Ej, imam jednu ideju, stani. Moram da vas slikam. Ajde. Da obeležimo. Neverovatno. Posle svih peripetija smo konačno dobili našu ćerku. I sreće Lukovići su nam davali da je vidimo, pa i nije veliki šok za nju, a za mene je stres ipak. Život piše neverovatne scenarije. Htio sam da mi se ćerka zove Nataša, u stvari dobio sam Suzanu. Ali dobro, nema veze, ne smeta mi, sviđa mi se čak to ime. Vidi se da je moja krv, smeje se. Gajići i Lukovići nastavljaju da se viđaju, isprava kako bi olakšali promenu deci, ali sve više i kako bi bili podrška jedni drugima. Zdravo, zdravo! Baš vam porasla! Devojka, velika devojka! Nego! Gde si ti, Malena? Velika, lepa, Natašica naša. Kako ja volim kad vi dođete! Pa sto plaća! Pa mi volimo kad vi dođete, mi vas volimo da vidimo. Pa i mi se radimo, da znate. Da, mi se radimo. Ko bi rekao da će ovako da bude? Sofija i Đorđe nam puno pomažu. Dali su nam gomilu lekova za našu ćerkicu. Ali, eto, svaka čast njima. Stvarno su ispeli fair roditelji. Nataša jeste naša ćerkica, ali će uvijek biti njihova. Oni su joj dali ime i čuli su joj kao malo vode na dlanu. Istovremeno je sud naložio da se starateljstvo nad Natašom prenese na Lukoviće. Tako se ova neverovatna priča završila srećno. Obe devojčice su sada kod svojih bioloških roditelja.
ni Suzana ni Nataša se za nekoliko godina neće ni sećati šta se desilo. Kada im ovo ispečemo jednoga dana, zinuće u čudu. Da, moći će da kažu da su godinu dana rasli sa stvencima. Trebalo bi da budu fora, njih stavimo zajedno da idu u školu. Da, zamislite. Sutra će moći da kažu su imali četvoro roditelja. Au, ali smo mi moderni roditelji. Nikada neću moći da zaboravim Natašu. Lukovići su odlučili da joj zadrže ime, a i mi ćemo našoj Suzani zadržati ime, svakako. Smatramo da su se devojčice navikle na svoje imena i da je bilo suviše promjena njihovim životima. Odgajat ćemo ih zajedno. Ovo iskustvo je mnogo zbližilo Sofiju i mene. Imam utisak da nam je sada brak mnogo bolji nego što je bio ranije. A i naša ćerka prava je sada sa nama. Odlukom suda, deca su se vratila svojim biološkim roditeljima. Porodice Gajić i Luković su odlučile da protiv bolnice pokrenu postupak za dobijanje odštete zbog svega što se desilo. Sudski postupak je u toku. U međuvremenu, Gajići pomažu Lukovićima oko Natašine epilepsije. Dve porodice su iz ove traume izašle kao prijatelji.